Pevačica Jelena Karleuša nedavno se našla u centru medijske pažnje, nakon što joj je ugašen Instagram nalog na kojem je imala oko 2,5 miliona pratilaca. Uporedo je u medijima kao bomba odjeknula vest da su se Milica i Jelena otpratile na društvenim mrežama, o čemu je sada Karleuša rešila da progovori na društvenoj mreži Facebook. Milici sam u karijeri mnogo pomogla, iskreno, nesebično, lavovski, onako kako retko ko kome danas pomaže. I privatno i poslovno, i javno i da se ne zna. Mnogi sam zbog nje napadala, zbog nje se svađala, jer sam ja takva. A onda su mi poslali screenshot kako vrlo bliska i nerazdvojna sestra Milice Pavlović na svom Instagramu deli peticiju da se ugasi moj Instagram nalog. Pomislila sam da možda nisu bliske dok se nisam uverila u suprotno, jer, kako da vam kažem, mojoj sestri bih ja otkinula glavu da okači tako nešto, ne za Milicu nego za bilo kog pevača, jer mu time udara na hleb, na integritet, na posao, na pravo govora. To rade samo bednici. Milica svojoj sestri nije rekla da sramnu peticiju obriše. Naprotiv, snimala se uz Madoninu pesmu baš onaj dan kada sam ja Madonu pominjala. Znate već kako. Slučajno se setila Madonine aktualne pesme iz 2004. godine. Meni ni poruku nije poslala kada sam je otpratila sa Instagrama jer je znala u čemu je problem. Iako je nevešto pred novinarima kao loša glumica Telekom serija rekla da ne zna razlog. A onda je usred linča koji preživljavam i u kom su oskrnavili grob moje majke, u kome mi danonoćno prete smrću, okačila i ovo. Nemojte više da me pitate za Milicu Pavlović, neka joj služi na čast. A ja, šta ću, kakva sam, takva sam, voleli me, mrzeli, moje trajanje pokazuje mnogo, napisala je Jelena. Zaista aplaudiram kao kolega, kao prijatelj. Drago mi je da sam deo ovakvog spektakla i prvi put smo izvele pesmu Mašala, tako da onako kada je krenula ta energija i svi da vrište, verujte mi, još sam pod utiskom, još mi klecaju kolena. Inače, mnoge je zbunilo gostovanje Milice Pavlović koje se desilo pre nekoliko meseci i to ni manje ni više nego kod Cece Ražnatović, koja je Karleušina zakleta suparnica, a Milica je i tada veoma diplomatski izbegla da dublje ulazi u objašnjavanje te situacije. Verujemo da joj je Jelena i tada zamerila, ali poslednji potez Pavlovićeve definitivno je stavio tačku na njihov do juče veoma blizak odnos. Molim? Šta si rekao? Jesi se meni obratio? Ali tvoji komentari se vrlo čuju. Sem da ti je otpala ruka, ako se ne varam. Mislim, prekinuo sam u sred reči. Pa možda bolje svom uredniku koji će ovo gledati. Tako da, eto, još jedno nepoštovanje žene koja govori, morate muškarci više poštujete žene. Brak Jelene Karleuše i Duška Tošića okončan je posle 14 godina zajedničkog života. Kako je Jelena objavila na društvenoj mreži Instagram, sva bračna imovina prepisana je na zajedničku decu, a starateljstvo je pripalo Karleuši. Kako se ranije pisalo, uglavnom se sve što bračni drugovi steknu za vreme trajanja braka deli na pola. Tošić je zarađivao enormne sume nakon stupanja u brak sa Jelenom Karleušom. Najpre je igrao za reprezentaciju Srbije, da bi potom prešao u Crvenu zvezdu, a onda se preselio u Tursku. Pored svih klubova, Duško je najveći uspeh kao i zaradu ostvario u turskom klubu Bešiktaš, u kojem je igrao od 2015. do 2018. godine. Prema pisanju medija, za ove 3 sezone u poznatom klubu, Tošić je zarađivao 1.250.000 evra godišnje, što je povišica u odnosu na dotadašnjih 900.000 evra, a imao je i bonuse od 4.000 evra za svaki odigrani meč. Nakon velikog uspeha u ovom klubu, Duško je prešao u kineski Guangzhou, gde je bio još plaćeniji. Naime, zarađivao je 5.800.000 evra po sezoni, kako su pisali domaći mediji, i time je postao najplaćeniji srpski fudbaler. Kada bismo sabrali samo novčane prihode iz ova dva kluba, bez uzimanja u obzir prethodnu zaradu, bonuse, premije, kao i izdatke za klub, menadžere i ostale troškove koje je fudbaler sigurno imao, Duško Tošić je u periodu od 2015. do 2020. zaradio oko neverovatnih 18.750.000 evra. Po toj pretpostavci, Jeleni bi trebalo da pripadne pola od ove sume novca, što iznosi nešto više od 9 miliona evra. Bračni par Tošić posjeduje nekoliko nekretnina i automobila, koji bi nakon razvoda mogli da se podele na ravne časti. Pre 3 godine mediji su objavili da je bračni par kupio vilu od Dragana Stojkovića Piksija, lociranu na Dedinju, a vrednu oko 3 miliona evra, koju i dalje uređuju, dok žive u luksuznom domu u Lisičijem potoku.
Spekulisalo se i da je Duško izdvojio 300.000 evra za vilu na Vračaru, međutim par nikada o imovini nije govorio javno. Osim toga, Duško bi trebalo da Jeleni za ćerke plaća alimentaciju u visini novca koju dogovore. Ja neću praviti posebnu najavu za nju, ja ću samo da kažem mama show biznisa, ona je alfa i omega, Jelena Karleuša. Dobro ti meni došla u Chit Chat. Hvala lepo, divna najava, hvala lepo. Jesi mama show biznisa, jesi ili nisi? Pa mene nazivaju MJKA, tako da... MJKA, da. Znači MJKA show biznisa. Da, ali ne volim ja te odrednice, te srpske majke i tako dalje, ja se ježim od toga. Ja sam vrlo jednostavno Jelena Karleuša. Jelena Karleuša. E pa dobro. Mislim da je to dovoljno. Tako je, dobro ti meni došla. Hvala. Nakon 11 godina muzičke pauze rešila si da stvari postaviš na svoje mesto. I izdaješ ne jedan, već 2 albuma i potpuni haos nastaje. Pa velika je pauza bila diskografska i smatram da sam bila dužna da mojim fanovima pružim jedno iskupljenje za ovako dugačak period bez albuma, a i došlo je do smene generacije gde je došla nova publika koja faktički mene upoznaje od nule, jer kad sam ja počela mnogi nisu bili ni rođeni, tako da sam bila prosto u problemu na koji način da osmislim taj comeback i da osvojim novu publiku i da ponovo opravdam očekivanje stare publike i mislim da sam u tome uspela zato što sam izabrala 2 albuma koji su potpuno produkcijski i zvučno različiti, a opet imaju taj JK pečat. Jedan je alfa za mlađu publiku, svetska muzika, muzika koja smatram ide ispred svog vremena i daleko ispred balkanskih nekih kad je reč o standardu muzike koji je ovde tražen i koji je u našem DNK, mi volimo taj neki folk prizvuk, i drugi album koji je više ona stara Jelena Karleuša, ali u novom ruhu, to je album Omega, gde su pesme kao Abu Dhabi, XY i tako dalje. I tako dalje. I uvek se trudiš da budeš korak ispred svog vremena. Dopala mi se jedna rečenica koju si rekla, ja dajem 300% sebe, ako je 299, to nije to. Ja dajem 300% od sebe iako je to samoubilačka misija na Balkanu gde ja ne zarađujem, na primjer kad je reč o ulaganju, dajem 300%, a zarađujem 100%. Tako da je to finansijski neisplativo i emotivno i fizički i profesionalno baviti se na taj način show biznisom, ali ja ako ne pružim mojim fanovima svemir, ja lično nisam zadovoljna i navikla sam one koji mene vole na to da dobijaju mnogo. Žao mi je što se oni koji slušaju neku drugu vrstu muzike zadovoljavaju sa manjim od 300%, ali ja jednostavno želim i smatram da publika zaslužuje mnogo, to i dajem. I mislim da jeste da nema nikakve zarade u tome, jer je bavljenje na moj način show biznisom jako skupo i neisplativo, ali sa druge strane pomeraju se granice, pravi se jedna legenda o nekome ko neće biti tek tako zaboravljen i ko će trajati. Tako je. I dobro si rekla, daješ im svemir. Nedavno smo imali priliku da vidimo promociju 2 albuma, Alfa i Omege. Beograd na vodi je bio u znaku Jelene Karleuše i tad si dala svemir. Pa jeste, bili su i svemirski momenti, mogu te reći. Ja sam čak i na jednoj planeti otpevala jednu divnu pesmu Ludilo i to je svojevrsno jeste ludilo, gde se ja stvarno ponekad osjećam kao da sam na nekoj drugoj planeti gde se ja smatram normalnom, a na ovoj planeti možda je ludom. Ali ja sam takva, ja sam vrlo ekscentrična osoba koju stalno pokušavaju da stave u jedan normalni balkanski kalup, ali ja sam previše velika da bih stala u te male cipele. Moj kalup je ipak nešto drugo i žao mi je što se ne uklapam i nikad se nisam uklapala. Nekada sam patila zbog toga, pokušavala da se uklopim, a sada smatram da je to moja prednost.
Jest. Trajiš preko 30 godina na estradi i čini mi se da te ne poznajemo dovoljno. Ko je Jelena Karleuša kada se ugase kamere? Ko si ti? Pa ne treba ni da me poznajete, zato što show biznis je magija, show biznis je bajka, show biznis je iluzija. Show biznis ne sme da bude ono što sam ja privatno u 4 zida kada se ugase kamere, jer to nije show biznis. Ja znam da neki idu na kartu te neke običnosti, normalnosti, skromnosti, ali to je onda domaćica kuvarica, a smatram da show biznis nešto potpuno treba da bude nešto potpuno drugačije, iluzija, magija, a ne ono što smo mi kao sav običan, normalan svet, nego ono što ljudi žele da imaju mimo svoje svakodnevnice, a to je neka imaginacija i oni mene upravo žele da vide ovako kakva ja jesam, ne žele da me vide kao domaćicu, kao ženu bez šminke u trenerci i tako dalje, ženu koja ima slabosti, koja plače, koja je emotivna. Ne, ja mislim da to nikog ne interesuje. To je moje mišljenje, možda grešim, ali to je prosto moje poimanje show biznisa. Magija, iluzija, jedna lepo upakovana laž koja pomaže ljudima da pobegnu iz neke možda sive realnosti. I možemo karakterisati onim stihovima tvoje pesme, 1000 lica imam ja, ovo što nosi maska. Apsolutno. Je li tako? Pa jeste, ali to je moj posao. To je kao glumac koji ima u svakom filmu drugu ulogu. On ne prodaje svoju ličnost i svoje lice, nego lice koje glumi. Ja imam lice koje sam pokazala pre mnogo godina kao izuzetno jake, borbene žene, koja je drugačija, koja nije u skladu sa svim parametrima i šablonima balkanskog mentaliteta i to lice pokazujem i dan danas. To je jedan integritet koji se zove snaga da opstaneš drugačiji među klonovima ljudi koji se uklapaju u sistem, uklapaju se u osrednje, uklapaju se u ono što im se zada kao nešto što moraju da budu da bi bili prihvaćeni. Ja nikad nisam želela da budem prihvaćena ako to znači da budem dosadna i obična. Zato sam uglavnom neprihvaćena. Zašto si neprihvaćena, neshvaćena, a celu karijeru ih sve demantuješ? I da dobro pevaš, i da si dobra glumica, i da praviš show biznis. I zašto te se boje? To me zanima. Svi krenu u neku borbu s tobom, u neki ring i već na prvu beže. Zato što svako kada neko hoće da odmeri snage, neće odmeriti sa nekim slabićem, nego odmeravaju slabićem sa onim koji je jak i koji je borben. Sa onim koji se ne plaši da se upusti u klinč. Kada hoćeš da dokažeš svoju snagu i svoju veličinu, ti ne biraš dete u 3. razredu, nego biraš nekog opasnog u toj igri. To je razlog što svi ulaze u klinč sa mnom. Sa druge strane, nerazumevanje je normalno kada i to neprihvatanje je normalno kada ne mogu da te razumeju. Nisu dobacili, nisu ukapirali šta sam htela i kako sam htela, ali vreme je to koje demantuje. Vreme je to koje da sve odgovore i vreme je to koje pokazuje ko je šta, ko koliko vredi. Znači, samo vreme. Nešto drugo teško je izdržati, ali je negde i časnije biti ono što jesi nego ceo život se folirati da si ono što nisi. Mislim, ja sam to što jesam. Ja znam da bi mi mnogi marketinški stručnjaci i mnogi onako ljudi prijateljski možda savjetovali da se promenim. I savjetovali su mi, počevši i od moje majke i tako dalje. Kad sam bila klinka, ja sam počela sa 16 godina, ali sa druge strane i ona je vrlo brzo shvatila da ja ne mogu protiv sebe. Ja sam ovakva, prihvatio me ili ne, ali kad se sve sabere i oduzme, negde je
ipak bolje biti ono što stvarno jesi nego biti lažan i prema sebi i prema drugima. Ja bi bila jako nesrećna da se bavim ovim poslom onako kako drugi misle da treba. Naravno, nije uvek popularno biti ja, govoriti ono što možda drugi ne govore na glasan i jasan način, ali to sam ja. Dovoljno mi je koža onako odebljala i ojačala da ja mogu da izdržim i napad i nerazumevanje, jer me je vreme, opet to čuveno vreme, pokazalo da sve kad tad dođe na svoje. Neverovatno koliko vreme sve priče ispriča do kraja onako baš kako trebaju da budu ispričane. Jeste tako. Koliko je teško biti JK? Pa, meni nije, zato što sam to ja. Ali je teško biti, trpeti možda nekad i neku nepravdu i nerazumevanje, jer ja polazim od sebe i mislim da svi dovoljno, da su svi srećni i da svi cene na pravi način kad se nešto novo, inovativno desi, jer nismo svi isti. Ja uvek polazim od sebe, ali to je možda moja greška, što uvek polazim od sebe kada nešto radim, ali nikada se velike stvari nisu događale preko noći. Za sve je bilo uvek potrebno vreme i na engleskom postoji jedna odlična reč, zove se persistence. Znači, to je istrajnost, da ti budeš ono što jesi, ali da budeš istrajan u tome. Jer čim kreneš da se menjaš zato što ti je teško da izdržiš pritisak, onda više nisi istrajan i više nisi ti. Ima čak i jedan interesantan film o pronalazaču McDonald'sa, to je po istinitom događaju, Tom Hanks glumi u tom filmu, gde je svaki dan sebi puštao jednu ploču gde je motivacioni govornik govorio da je ključ svakog uspeha persistence ili ti istrajnost, jer onog momenta kad ljudi odluče da odustanu i da ne mogu više, kao po pravilu je sutradan bilo rešenje i bolje sutra za njih, a oni nisu imali dovoljno snage da izdrže. I zato ja uvek kad mi je teško kažem gde sada da dižem ruke ili gde sada da pokažem slabost, da ispade da me neko pobedio ili da me neko nadigrao, kad će možda sutra da se desi nešto neverovatno dobro za mene i ja ću opet da ispadnem pobednik u ovoj igri i to me tera da. I to je možda i savjet mnogim ljudima koji sada gledaju, ne samo u show biznisu, nego generalno u životu. Neverovatno je kako život namesti da baš onda kada više ne možete, da ste tačno tako nabaždareni da vam daje poteškoće koliko možete da izdržite. I uvek kada dođete do svog limita, verujte mi da je sutra bolji moment i bolje sutra. Tako da je dovoljno samo izdržati do momenta kada više ne možete. Boriti se dok više ne možete, od tog momenta ste došli do svog limita, a to je i limit koji vam je karma dala i onda se obrne krug i krene bolje. Budite samo istrajni i uporni. Eto, to je to. Rekla si malo pre, potrebna je debela koža u show biznisu, a i u životu generalno, da sve to podneseš. I srce. I srce. Da, srce. Veliko srce je potrebno, zato što na sve to moraš da razumeš ljude, moraš da voliš ljude, jer ja radim posao za ljude. Koji neki me vole, neki me ne vole. I onda oni koji me ne vole ne smeju da ubiju u meni ljubav prema ljudima i prema muzici i prema poslu. Ne smijem da budem gorka, ne smijem da upadnem u tu zamku razočaranja i te gorčine, jer ima puno ljudi koji mnogo vole i cene ono što ja radim, jer da nije tako, ja danas ne bih bila ovde gde jesam i ne bih imala najveći broj pratilaca, najposećenije koncerte, karijeru dugu 3 decenije. To je to. Moraš da imaš srce i za razumevanje, čak i za ljude koji te ne vole i koji ti čine loše, zato što na kraju krajeva i oni čine publiku koja pravi jednu vrstu hajpa, jer bi bilo strašno da te svi vole,
da niko nema ništa protiv i onda ulazimo u jednu učmalost, u jednu žabokrečinu, u jednu neinventivnu atmosferu bez nečega što me tera da se borim. Da me svi vole i da je sve onako bajno, ja možda ne bih imala motivaciju. A motivacija je za show biznis, pored istrajnosti, motivacija za istrajnost. I motivacija da grizeš iznova i iznova je čarobni eliksir, čarobni napitak. Čarobni napitak u show biznisu je motivacija. Ali eto vidiš i sama kažeš i ti... Jer imamo velike zvezde, izvini što te prekidam, koje, na primjer, evo, dajem primjer na našim prostorima, ko to može biti, Lepa Brena. Ona je sve što je moglo da se desi u show biznisu uradila još davnih dana i ona je izgubila motivaciju jer je sve uradila. A mogla je još mnogo toga, ali se izgubi motivacija kada sve uradiš. Ja smatram da u show biznisu samo treba tražiti motivaciju i biti gladan uspeha. Meni je, na primjer, jako teško da imam i motivaciju i da budem gladna uspeha. Ali ja sama sebe na dnevnom nivou motivišem praveći neke adrenalinske situacije koje mene teraju da se probudim, da se cimnem, nekada namerno to uradim nešto možda i vrlo svesno i smišljeno i znam da će to napraviti haos i na društvenim mrežama i generalno u našem društvu i to će meni dati jedan novi adrenalinski boost da opet se osjećam živom, jer toliko adrenalina prošlo kroz mene za svih ovih 3 decenije da malo šta može još da me pomeri. Ali te nekad to umorilo? Jesi nekad bila u fazonu, aman više, ne mogu, napade, negativne komentare? Pa, nažalost, živim na podneblju gde se jednom umetniku dešavaju stvari koje se nigde drugdje na planeti ne dešavaju. Upravo o tome govorim, kao ženi, kao majke. Pa da, na primjer, da živim u Americi, nikada ne bih morala da doživljavam nekakav politički progon ili linč ili bilo koju vrstu takvih napada, zabrana i tako dalje. To prosto ne postoji u civilizovanom zapadnom, na primjer, svetu, ne. Ali to se kod nas dešava i možda je i to moja motivacija. Jer da to nije tako, možda bih ja davnih dana rekla, evo, sve je super, sve je kako sam zamislila, sve je to tako. Ovako imam uvek onog malog, onaj mali glas razuma koji mi kaže ali još ovo i ovo zbog ovog i ovog jer se desilo to i to i ti moraš i zbog ovih i ovih sada da im pokažeš i da im objasniš da možda nisu bili pravo ili tako dalje, nebitno, ali je to jedna vrsta motivacije. Tačno. Znaš što me zanima? Skoro si na društvenoj mreži X, koju si rekla, s kojom si se pozdravila, jel da? Da. Nećeš više da privlačiš negativu, više to te ne zanima? Pa to bukvalno se desi ono kao roj pčela ne znam na šta pčele idu, na med. Baš su onako na cvet, u stvari. Ja sam kao jedan mirišljavi cvet koji se našao u jednoj crnoj jami našla da bih promovisala moja 2 nova albuma, zato sam se i vratila na to mesto posle 4 godine. Ali odlučila sam da nema potrebe da sebe izlažem tolikoj vrstine negativnih, mračnih ljudi koji bolje znaju od mene šta sam ja jutros jela, kad sam piškila, kad sam spavala, s kim sam spavala, da li sam spavala, da li nisam spavala. Oni sve bolje znaju od mene, a to je, na primjer,
nije normalno. I onda zašto bi ja bila u jednoj atmosferi gde meni svaki luzer bez slike i bez imena može da napiše uvredu. Ja kao neko ko nisam nikad nema na uvrede, ja odreagujem i onda se upecam u to živo blato, a iz živog blata što se više otimaš, sve dublje upadaš. Tako da bolje izaći i prosto ne znati koliko ima puno mržnje u ljudima. Mislim, ima, ja znam, ali zašto moram sve to baš na dnevnom nivou da znam? Tako je. Pomenuo ste mi si napisala jednu super stvar, grlite vaše majke. Izvini, moram apropo samo još X-a ili Twittera da kažem da generalno ja sam im ovo malo što sam bila udahnula jedan život jer se opet pisalo o mojim statusima i onome što sam napisala i sad sam ih opet pustila da bukvalno u mraku nebitnosti i anonimnosti. Srpski Twitter je anoniman bez ljudi kao što sam ja, nebitan i relevantan, jer ničiji status od njih ne talasa javnost. I oni su upravo ostali bez nekoga koji je imao zrak svetle, bacao spotlight na njih. Tu si stavila jedan divan citat, grlite vaše majke dok su žive, jer neće biti vremena. Tvoj odnos sa Mama Divnom je nešto najdivnije što je javnost mogla da vidi, pun podrške. Tvoj vetar u leđa je bila i ti si rekla da ona tebe čuva iz nekog drugog oblika. Da li si sad osjetila, jer si jača nego ikad, da ti šalje posebnu vibru energiju? Pa ja smatram da energija ne može da nestane, tako su me učili i u školi, da energija je besmrtna. Pošto mi nismo, ja sam sigurna da smo previše savršena bića, da bi ovo bilo to. Ovo gde smo sada, što smo sada, da ćemo jednog dana umreti, naše meso će istruliti i da je to to. Smatram da mi nismo telo i meso. Smatram da ovo telo pokreće ono što mi zovemo dušom, a u stvari to je jedna energija koja se dešava u svima nama i deli jedno telo od jedne osobe sa svim svojim osobinama. Tako da, pošto sam i naučena i u školi da energija ne može da je neuništiva, mislim da smo svi na ovoj planeti samo menjamo energetski taj opipljivi materijalni oblik, ali energetski smo stalno prisutni. Smatram da je Divna prisutna energetski kao jedan glas u meni. Ako mogu tako rečima da objasnim ono što ja osjećam prema njoj sada trenutno, uopšte ne osjećam da je nema i mogu, ako se dovoljno skoncentrišem, da čujem šta kaže i šta bi rekla i da čujem čak i njen savet i čak mogu da čujem i da pretpostavim šta bi u svakom od tih momenata ona izgovorila. Čak mogu i dikciju i mimiku da joj zamislim. Tako da mislim da je to u stvari ona. I jednog dana ću verovatno i svi ćemo mi shvatiti da li smo bili u pravu i da li su svi ti osjećaji koji smo imali u stvari stvarno bili one koje najviše volimo, naše majke ili bilo koga smo voleli, a izgubili. Jednog dana ćemo shvatiti da li su to stvarno bili oni. To ono, neki osjećaj koji ti kaže uradi ovo ili uradi ono i ta neka intuicija, možda je to divno. Koje savjete pamtiš od nje? Najjači savjet, prvo i najbitnije objasniti Divnu je i moj odnos sa njom je bezuslovna lavovska podrška svom detetu i vetar u leđa. To je ono što svaka majka i svaki roditelj mora da pruži svom detetu, jer
to je bezuslovna ljubav. Ljubav koja uliva apsolutno samopouzdanje detetu da raširi krila. To je ono što od nule pomaže čoveku da se izgradi. Samopouzdanje je ključ izgradnje svakog uspeha, a za to je jako zaslužen roditelj. Roditelj koji te boostuje samopouzdanjem, energijom, lepim rečima, verom u tebe. Znaš, kad je neko stalno veruje u tebe i govori ti lepe reči i govori ti uprkos svemu, daje ti tu dodatnu energiju koja svakom treba kada sumnja u sebe. To roditelj, kada je neko mlada stabljika treba da bude. Jer to je onaj stub. To je bila moja majka. Ona je mene napravila izuzetno jakom ženom. Zbog nje sam ja jaka žena. Zbog njegovog vaspitanja da čovek mora da bude jako samouveren, da veruje u sebe i da bude i borac. Sa druge strane, ta velika ljubav je kada je imaš, pa onda kada je izgubiš, isto nešto što tek onda znaš da ceniš. Kada izgubiš veliku ljubav, tek je onda ceniš i tek se onda prisjećaš svake reči, svakog gesta i oživljavaš to u sebi i živiš po tim nekim savetima svojih roditelja, u mom slučaju moje majke. Njen glavni savet i ono što je ona meni uvek i kao mladoj devojci kad su krenuli problemi u životu i tako dalje, uvek je imala rečenicu glavu gore, sine. To je divno. Glavu gore. Glavu gore. A ti ni Niki danas govoriš glavu gore? Apsolutno. Jer su one jako fine i lepo vaspitane devojčice. Vidi, ja sam lepo vaspitana. Mene, kao što su moja deca izuzetno lepo vaspitana i mene je i divna lepo vaspitala, ali jedno je show biznis i njegovo pravilo, drugo sam ja privatno. Lepo vaspitanje je prosto stvar kulture, stvar stabilnosti i normalnosti porodice. To je stub svake porodice, vaspitanje. I to polazi iz kuće. Ali isto tako u kući se uči i snaga jedne žene, borbenost jedne žene, samostalnost jedne žene u jednom balkanskom okruženju gde ti nameću mnoge stereotipe, davete predrasudima i tako dalje. Tako da ja, Tini i Niki, pored toga što sam ih lepo vaspitala, ja smatram da kroz moju borbu i moj život njima dajem, ajde tako da kažem, puno životnih lekcija kako jedna žena mora da bude borac. Eto me zanima, li ih pripremaš za budućnost koja nije uvek idealna i nije lepa? I ti znaš da je život nije ni malo lak. Pa, moja deca su vrlo inteligentne devojčice i one vide. One i vide, one su i na društvenim mrežama, one vide i medije, one vide i šta ljudi pišu i šta kažu i šta se objavljuju. Moja deca vide. Moja deca vide i sve ono ružno što su svi mogli da vide, manje lepu stranu ovog posla i mog života, to su videla i moja deca. Ali isto tako vide da mama ne odustaje, da mama nikada nije rekla ne mogu više, neću više, nego mama ustane i bori se bez obzira. A one vrlo dobro i znaju i vide i nisu ni slepe, ni gluve, ni glupe devojčice. Tako da one posmatraju više nego što ja njima govorim. Jer ja imati za majku Jelenu Karleušu je životna lekcija koju samo treba da gledaš i slušaš. To je ono što i greške i dobri potezi
sve su to lekcije. One i kroz moje greške vide šta treba, a šta ne. Jer svi mi imamo i greške, svi mi imamo i uspone i padove. One mogu da vide i kada ja pogrešim, ali mogu da vide i kako se ustaje posle pada. To su sve lekcije. Mislim, ja moju decu ne držim pod staklenim zvonom, moje deca su svesna svega. Tačno. Eto, to je negde ono što ja ne moram njima da govorim. One samo posmatraju i gledaju, upijaju i sve njima, pa već možete da vidite kako moja, na primjer, Nika brani majku na društvenim mrežama, odgovara, ali vrlo kulturno i lepo, ali vrlo svesno. Vrlo svesno. Ne upeca se u zamku ružnih reči ili tako dalje. Eto, to je to. Koju najviše sebe vidiš? U Atini ili Niki? Je li podjednako? Svaka ima utkano u tom DNK lancu mene. To vidim. Svaka ispoljava na svoj način mene u sebi, kao što ja ispolijavam divnu kroz sebe, tako da svaka ispoljava i svog oca, Duška, kroz sebe. To je potpuno normalno. Ja jesam dominantna majka, ali sa druge strane ja sam i žensko. Smatram da majka žensko treba ženskom detetu da bude negde uzor kad je reč o jednostavno borbi, životu, da na mojim greškama uče, na mojim plusevima da opet uče i to je otprilike to. Tata je mogo da ih uči fudbalu i tako dalje, da ih vodi, da im kupi i tako dalje, ali majka, smatram da je majka ta koja je srce i srž svakog deteta, muškog ili ženskog, majka. Mislim da se očevi ne naljuti, muškarci da se ne naljute, ali majka je ona koja usađuje svakom detetu onu prvu ljubav, onaj prvi osjećaj, onu prvu empatiju i onaj prvi štit od svega. Kada toga nema na pravi način, onda dolazi do tako formiranja trauma, problema u životu, u odnosu sa ljudima, u odnosu sa ostatkom društva i tako dalje. Eto. Rekla si malo pre greške. Ajde pred kraj emisije da vidim da li su te greške opametile i koji je savjet za sve gledaoce kako da idu kroz život i kada je dole i kada je gore i kada je ružno i kada je lepo? Pa ono što je mene opet život i vreme što me je naučilo je da od kajanja čovek nema neke preterane vajde sem što ga to lično izjeda i sam sebe sputava u koraku dalje i nastavku života. I onda se dolazimo do straha, od nove greške i tako dalje. Ali ovaj život nigde ne piše da mi ne treba ni da grešimo, da ne treba da budemo po PS-u, da ljudski je i grešiti, ljudski je učiti na greškama, ali i ne naučiti na greškama. Prosto treba živeti život onako kako ti srce kaže i nekako ne gušiti sebe strahom od nove greške koja vas je možda koštala suza i tako dalje. Jer onda ćemo se zatvoriti u jednu čauru i nećemo imati hrabrosti da za ono što mislimo da je greška ne ustanovimo da je to možda najbolji potez života. Nikada nećemo znati. Tako da greške su dobra stvar u životu. Jer te ne nauče da ne grešiš više, nego da vidiš da možeš da ih preživiš i da kreneš dalje. Ja zbog greški sigurno nisam mudrija i bolja osoba, niti su me bilo šta naučile preterano, sem ona jedna standardna priča da za 2 dana ili za 2 godine ili za 20 godina ili za 200 godina mi ćemo biti samo neki
ram slike na nečijem zidu, a za 200 godina ni to. Neće nas se ni sećati. Živimo sada, živimo onako kako želimo da živimo, a ne onako kako bi drugi želeli da mi živimo. Živimo zbog sebe, ne zbog drugih, i ako grešimo, to su naše greške, naše pravo, i mislim da je jedina prava sreća živeti život sada i onako kako stvarno želiš da živiš, bez straha od toga šta će neko drugi reći. Jer uvek će se naći neko kome se nećeš svideti i ko će ti naći dlaku u jajetu, ali onda to nije život i to je onda trošenje vremena i trošenje svog dragocenog života na stvari koje ti skreću fokus i pažnju sa onog što je stvarno najbitnije u životu, a to je da budemo srećni. Mi smo toliko nesrećni razmišljajući šta će drugi da kažu, a poenta je sreća ne zavisi od drugih ljudi, jer svako čija sreća zavisi od mišljenja drugih ljudi nikada neće biti srećan. Znaš, i ako moja ljubav zavisi od dozvole drugog čoveka, ja opet neću biti srećna. Ako ja tražim dozvolu za moj život od nekog drugog ili tražim od nekog da me neko voli već i da mi pruži ljubav da bi ja bila srećna, onda to stvarno nije život, onda sam ja rob. A sreća je kada si prosto zadovoljan samim sobom i samo zato što sediš, na primjer, ovde. Zato što si čuo neku dobru pesmu, duboko udahnuo, zato što je divan kišni dan ili divan sunčan dan, zato što je osvanuo današnji dan, zato što nisi bolestan ili zato što si prosto tu gde jesi, a nisi na nekom lošem mestu i tako dalje. Život je sreća u malim sitnicama, ali nikada nije život u mišljenju drugih ljudi. Nek ovo bude poruka za kraj. Da. Vaša sreća ne treba da zavisi od dozvole drugih ljudi, da li će da vas vole, da li će da se slažu sa vama, da li će vam spočitavati greške ili reći bravo. Hvala ti puno. Nadam se da si uživala u ovom chit-chatu. Pa ja mislim da su slušalci možda mogli da, gledaoci, da čuju možda drugu neku stranu Jelene Karleuše, ali ima mnogo mladih kojima će se, i mnogo žena, jako je bitno reći, pomenuti žene, koje u meni vide jednu vrstu motivacije da je život upravo to, neprestana borba žene sa ostatkom sveta, ali da je i u tome lepota života. Tako je. Hvala ti puno. Hvala tebi.